prilikom hoću da čestitam svim pravoslavnim vernicima današnju slavu Sveta Tri Jerarha, da čestitam takođe članovima Srpske radikalne stranke i simpatizerima, da kažem da se Srpska radikalna stranka zalaže za okretanje prema pravim vrednostima, odnosno tradiciji, veri, očuvanju porodice, što je nažalost u ovim teškim vremenima na stubu srama. Srpska radikalna stranka je pokazala na delu više navrata proteklom periodu da su za nas, kažem, prave vrednosti porodica, pravoslavlje, vera, humanitarne akcije smo takođe imali dosta, gde smo pokazali da želimo da se svest ljudi promeni, da jednostavno budemo jedni prema drugima mnogo bolji, da pomažemo jedni drugima i to je jedini put da jednostavno izađemo iz ove, da kažem, moralne krize gde nas je uveo, nažalost, Zapad od 2000. godine na ovam. Pa vidite da su sad vrednosti mladih ljudi neke loše stvari kao što su ovi reality programi, ali mi eto uporno govorimo i hoću da kažem sa zadovoljstvom da imamo veliki broj mladih ljudi koji se učlanjuju u Srpsku radikalnu stranku i koji su prepoznali te prave vrednosti i zajedno sa njima, evo, spremno izlazimo na predstojeće izbore gde ćemo jednostavno da pokažemo da Srpska radikalna stranka je stranka porodičnih ljudi, stranka koja se bori za očuvanje pravih vrednosti i tradicije, mogu slobodno kažem i u Pirotu, i zaštitit ćemo brendove, zaštitit ćemo ono što je naše, a to je, znači, prepoznatljivo svud u svetu. Tako da, evo, čestitam svim članovima, dosta je i simpatizera, svakodnevno, znači, nam prilaze ljudi, uključuju se u rad Srpske radikalne stranke. Kada govorimo o izborima, da li Srpska radikalna stranka samostalno na izbor izlazi ili imate svoje partnere? Srpska radikalna stranka samostalno izlazi tradicionalno, jer naš je stav da oni koji ne mogu da pređu cenzus, da li na republičkim ili parlamentarnim izborima, posle izbori ne treba da učestvuju u politički život i Pirota i Srbije. Mi želimo da sarađujemo na republičkom nivou sa svim strankama koje su za okretanje prema bratskoj Rusiji, za okretanje sopstvenoj proizvodnji, a protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju i NATO. Jer vidite i sami da smo jednostavno postali robovi Zapada Evropske unije, da se uništava naša domaća proizvodnja. Primjer nam je sad i pre nekoliko dana ste videli da mesna industrija Nemačke dolazi u Srbiju, a da je subvencije za poljoprivredu smanjene od 14.000, od 12.000 na 4.000. Tako da mi ćemo oštro da se borimo protiv toga i jednostavno, kažem, naš je stav samostalno i u Pirotu ćemo takođe izaći samostalno. Sa zadovoljstvom bih rekao da je Srpska radikalna stranka na ovoj predstojeći izbor izaći sa vrlo ozbiljnom i jakom listom, mnogo jačim nego 2012. godine.